vrijeme je za najjače borbe čankova u Minecraftu. Ovaj put imamo zombie čank i enderman čank. A vi dole u komentarima napišite šta mislite koji će čank pobijediti i lajkujte ovaj video. Impe, šta ti misliš koji će čank da dobiješ, a? Da li zombie čank ili možda ipak enderman čank, a? Ovaj. Šta ovaj? A zombi, zombi, jel? Pa ja, pa ljudi moji, braćo, dobrodošli svi u novo video zapisalo. Vrijeme je za prejaku borbu čankova koju vi najviše volite. Tako da, ovaj, Impe, bukvalno, htio ti zombija ili ne htio, znači, ovaj ovdje dropper će da odluči, znači, koji ćeš ti, mislim, koji ćeš čank da dobiješ. Tako da, povuć lever, evo dajem ti tu čast pred legiju. Evo, hoću. Ljudi, vi lajkujte video, znači, popravite like button i tri puta ostavite like, znači pokušaj ponovo, dobro. Op, pokušaj ponovo, dobar, odličan Rocky, šta si? Isto, e, slušaj, ajde da probamo, znači predikcije da napravimo. Predikcije, enderman. Ja sad krenuo reći enderman, nije moguće. Enderman 100% ajde, da ja, i ja mislim da će endermana dobit, pokušaj ponovo, dobro. Op. Mislim, ono, realno moć s tim izgleda, ljudi, vi dole u komentarima ovog videa, znači, zaustavite sad video i napišite koji vam, znači, ostrovo bolje izgleda, da li ovo zombi, tačnije ovaj krank, ili možda enderman. Meni enderman. Aj, 50% šans imaš nešto da dobiješ. Aj, ponovo, to je. 75% šans imam da dobijem nešto. Šta si dobio? Zombija. To, idemo, ljudi moji, u nove borbe i nove avanture. Impe, halo, pa Rocky, pa ja nisam spreman za ovo, ja nisam spreman vidi ovo. Prvi blok koji dobijem je stairs, brate, a ovdje gledajte moje kuće, ljudi moji. Pa to mi reci. Šta tu ima u kući? Dobio hrane, buraz, dobio vode. Čekaj, dobijamo iste stvari ili možda? Pa iste stvari bi trebalo. E sad, imamo i ovdje napolju, znači isto tako neke stvari. Moramo osmisliti u sljedećem videu, brate mili, da snimimo to. Da imamo neke moći od tipa određenog moba. Ali buraz, zamisliti sad da sam ja enderman. Da se možeš teleportovati. Pa ja bi se uvijek mogao vraćati, znači nije ni to realno. Tako da, ali oto ljudi, pišite neki prijedlog to. Bože, dobio sam već mač. Šta je ne? Šta je bilo? Nisam dobio. Uj, dobro si ja i zaboravio totalno, pa ljudi moji, valja štedit, znači blokove, ako me razumijete, znači zašto, zato što se ovo na kraju pretvoriti u tower fight, bukvalo. Lagarac, ja otkad ja tebi govorim, da li ću vam, jo, ljudi, mora otići vam za kuće da ne vidim. Znači, pogledajte ovo, pobrać ovu kamu postaje, još sad ako dobijem ono, razumijete, ono što trebu da razumijete šta ve, i pomogu ovu sa onim da napravim. Što ne? E, buraz. Nemam lave. Nemam nija lave, otkud mi lava? Nemaš niti, aha. Otkud mi lava, dobio sam vodu i dobio hranu, majmun. A, buda, volio bi ti da smo dobili lavu, jel? E, pa taj film nećeš gledati, joj, buraz, šta ja imam protiv tebe. Ja, pa mislim, nemam ovako ništa lično, ali razumiješ, šta imam u ovoj borbi, vidit ćeš. Dobro, joj, ljudi. O, Jesse, vidi koga sam ja dobio. Šta je ovo, Rocky, kako ti dobi te magarce? Ja. Jo, buraz, zamisli da udariš slučajno lamu i ona te pljune i odbaci da sam. Zamisli, buraz, to ne bi nikako. Joj, brate moj, slučaj, ja im pa odmah idem gore. Znači, odmah idem gore. Ma idem ja gore na siguricu, buraz, ne vrijedi. Šta ti to radiš? Ništa. A, ništa. Joj, pa nisti tolika budala, samo izgleda. Ma java, šta ti je? Joj, ljudi moji, izvinite, moram ja malo, razumijete što stiče. Pa stani, pa ja ne trebam uopšte, pa ja budala napravim crafting table džaba. 4 drveta sam izgubio bespotrebno, ljudi, ali nema veze. Znači, vjerujte mi, sad ova taktika, trebam samo unijeti što više. Mislim, blokova uopšteno, tako da, ovaj, kako mi pomoglo u izgradnji ovog čuda. E sad, dobra stvar je što ti napravio, na primjer, pickaxe, razumiješ? Ja nisam morao odpraviti pickaxe, nek sam napravio crafting table, koji će mi možda nekad zatrebati zanest. Pravio crafting table, imao s crafting table u kući. Moja greška, ljudi, izvinite, molim. Ti si majmun, ljudi. Ajde, marš majmune, jedan majmunski, ne vezi, bural. Mi ćemo ko je majmun, kad pobjedimo ovu partiju. Jedan dijamant. Opa, dobro. Vidi ovu hoglina ja dobijem im. Moram bacit ove stvari koje mi ne trebaju. Buraz, koliko imaš blokova ako nije tajna? Ajde da kažemo. Imam pofino, iskreno. Ne, eto ti blokova od zombija. Blok netherite-a i smithing temple table. Lažiš, buraz, ali dobro ti sad. Sad ja tek vidio šta imam. Sam polako, buraz, tako neće pomoći.
tebi to neće pomoći u fajtu protiv mene. Sam da ja dobijem neke stvari. Mene budali, ja mart potroši ljudi, čitam. Joj, nemojte, joj, brate, o moje, ne vezi. Jao, daj mi još neke mart, dobre stvari. Mart, čitam, potroši džaba, možda... Sekiru imam, to je dobro, dobro, to mi se sviđa. Joj, ljudi, ovo kad upali, vjeruj, ovo mora upali, braće, ovdje nema greške. Znači, sad moramo jako, da mi bude ispravno. I moramo otići gore, razumijete. Znači, ali ovo ćemo u posljednjim trenucima. Znači, vidjet ćete sve noske Riki. Znači, prvo vidi, on je već krenuo govedo. Govedo je već krenuo. Krenuo ja, šta? Dobro. Govedo si ti? Pa ti si govedo, druže. Eto, te još se oblizuješ. Dobro. Sad ćemo da vidimo kako ovo funkcionare. Znači, čekaj, čekaj. Ovo mi ne treba. Ovo mi postavit. I ajmo ovo lagano. Ovo mi treba. Ti si vodu tu postavio, jel? Kakve li su tem takve? Za svaki slučaj, za svaki slučaj. Kako su to tako ovo postavili? I što uopšte tako? Pa da mi je ne moš ukrasiti. Pa da, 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 ima, ima smisla, ima, ima smisla, dobro, dobro, dobro. Eto me buraz, idem gore, znači samo da prvo potrošimo ljudi ovi ostali, ovi šarene blokove, znači koji sam dobio. Sam ti troš. Buraz, nemaš sigurno više blokova od mene. Znači sigurno, a vjerujem mi, ova taktika, ljudi mora da upali, lajkujte video, znači popravite like button, nemojte nas sve za video. Dobro. E, Impe, koji su slučajnosti da ja dobijem, brate moj, ovo, evo pogledaj. Šta zove? Gledaj ovo, molim te. Staklo? Pa ljubčasto staklo. Aha. Buraz, buraz. Dobio dva bijela, zamisli. E, dobro, dobro, odlično. Tu smo, joj ljudi moji, moram samo malo bolje ove stvari ovdje pripremim i možda čak da ovo ostavimo tu, nek se nađe. Vidi ovo što ne ja zeleno staklo dobio. Eto vidiš, pa to ti ja govorim, koji je slučajnosti brad? Joj može, može, samo mi reci, samo mi daj drveta. Ajmo samo sad reci, ovako. Samo kaž, vidi ovo, blok, baš ono Enderman blok sam dobio. Baš Enderman blok, gdje da vidim, gdje da, pa baš je Enderman blok, jel tako ljudi moji, tako je. U razlju, ovo je nešto nerealno, dobijam zombijeve boje, ono, u razlju. Vidi ovo, Impe, pogledaj ovo što sam ja dobio. Daj mi armor, molim te neki. Ništa, ba, ne treba tebi armor, vjerujem. Joj, gledaj ovo, kad ja sa stiersom se moram ovako penjat, je slepove ćemo ljudi zapravo, evo ovdje ovako da postavljamo sa strana. Čisto kako bi se ja mogu, ako bi ne daj Bože pao, izvući, razumijete, jer znam nekad stvarno definitivno da ovo pomogne. I buraz, ja sam dobio, šta je ovo, brate moj, ja bih se bacio ovo, šta je reći, šta je? Ja ne mogu da vjerim, vidi ovo. A? Uj, blok dijamanta, dobro je, vidi, iskreno bolji je blok dijamanta, buraz, nego da si dobio fishing rod. A možda bi ja zato mogu, uj, pe, vidi ovo, buraz, ja tek sad skonto. Šta? A, strela. I ovo je sad kad buv dobijem, buraz, one hits. Neka. E, Impe, imamo u jaje. Hop, et, nestalo je jaje. Impe. O, mi reci, vidi ovo sad. Buraz, dobio sam, znači, neku prejaku strijelu. Koja će da te uspori. Sam da dobijem još buv. To bilo bomba. Daj mi znači ovaj netherite. Joj ljudi moji, kako ću ovo, znate vi svjesni, niste sam da još malo prije, znate vi ćete sve, ništa se ne skidi. Ili ovaj bolje. Uuu, Impe, gledaj molim te što sam dobio. Bez vidio jače armor ikad, gledaj armora. Uuu, buraz. Ej, a vidi ovo, vidi ovo. Ja sad ovo mogu postaviti pogint, ali riskovat ću. Sam ti pogini, ja neću. Op, pozdrav, ništa, sve u redu. Daj ti meni jedan dijamantski mač. Daj mi netherite mač. Impe, gledaj šta ja dobijem. Neki struktur void neki dobijem. O? Jaj, brate moj, ti kad vidiš ovo šta sam ja dobio. Pa ti ima da budeš u fazonu, da li je moguće? Da li je moguće? Šta je, brat? Kako? Što ne mogu da upgradujem diamond mač u netherite mač? I really don't know, mislim da ne može. A u torču mislim da ne može, trebalo da može. Ovo imam smithing table. Dobro, Impe! Brate moj, ja dobijem dijamantski hop, pa šta ću ja s tim, neću farmu ovdje pravit, ljudi moji, šta se dešao? Ne znam, ja šta ću ti s njim. Alu, šta radiš ti? Ja ću laganini ovako, sad opušteno. Sad ću ti laganini opušteno, smireno, oslobođeno. Imamo i ovo. Joj, idemo ljudi moji, kako, dobro mi je iskreno krilo. Ti si tu. Tu sam ja, tu sam, a buraz, moram ja napadat kad ti nećeš, ali vjeruj mi, ovo što ćeš sada vidiš, ti ima da budeš u fazonu, da li je ovo moguće, ovo je najjači kill ikad bio. Kakaba. Sad ću i brati. Vjeruj meni. Sam lagano ljudi, moram, ne smijem odmah. Dobar armor, moram dobar armor da budem siguran da mogu to dobro, da napravim. Dobro se ti skontaj kako ćeš.
Ja, Buraz, evo, full skoncentriraj, znači sad ja ovo mogu, ljudi moji, ali realno ovo ne isto tako, on bi preživio vjerovatno, tako da nećemo rizikovat. Da li ja ovdje slučajno imam pjesaka kakav? Aj, čao. Alo, gdje ćeš ti? Ne. Aj, čao, vidim. Alo! Pa nema to impe, pa gdje otić kako na onu ostrovu, alo? Vidimo se, gledaj koji su mi ovi. Dobro, vidimo se. Otkud tebi toliko ti blokova, brate? Buraz, imam kako hoćeš, iskreno, imam dva steka. A nije ti fair bilo toliko da se napravi? Tuj nije, alo, kako nije fair? Pa nije. Kako nije fair, Buraz? Dobro. Al pazi se, dobro, imam jednu stvar koju uvijek dobijem. Fishing rod, jel, šta si dobio? Ja. Jel, majke? U tom slučaju, Buraz, pozdrav. Opa, mogu bi ja pobiti. Brate moj, jel moguće? Ej, ali iskreno, znam da sam te ubio ovakvu. Ajoj, a da sam šutio, ma da sam šutio, ubio bi te 100%. Ma ne bi mi ubio šanse. Ma 100%. 100%, ljudi, on ima sad dobru prednost, iskreno. Evo, Tarbor, šone, fataj, šone. Ma to ti sebi ostavi, Ovo ću ja da bacim sve što mi ne treba, ljudi, realno. Ajde, ovo ćemo mu spuna čisto reda radi. Ne smiješ to... Alo! Ma neće ti ovo ništa, babora, pa ne ti spuno ovo nešto što znam da te može upjest, normalno. Ne smiješ to da radiš. Bro, što radiš? Alo? Ništa. Alo? Ništa. Dobro, polako, Buraz. Polako, opušteno. Jo, ljudi moji, sad već znači što se ovog tiče, bit će svega. Dobro, ovo sam dobio, iskreno može mi pomoći dosta. Hop, znači lagano. Vidi ovu, e, impe, znači dobijem crnu vunu, ja i kad nemam crne vune, ja dobijem crnu vunu. Dobro, možda malo da ti zasmeta. Nek, sam ti meni smeta. Jo, brate mu, alu. Dobio sam ja strijelu, šone. Alu, pa dobro, dobio strijelu, Buraz, ali treba ti bow. Mada ti koji sređi, ti ćeš i bow dob. Alu. Dobijem te bow, sad ja rušim ispod tebe, laganini. Šta va rušiš? Jao, šta sam dobio? Šta sam dobio? Au! Jel moguće ovo ljudi? Nešto je dobio, nešto je dobio, braći, to opasno nešto dobio. Au! Nešto što neću umrijet, samo da ja to sačuvam i to je... Totem Gohedo dobio! Ne. Yes! Yes! Ostaću mi to odmah za svaki slučaj. Yes! Da se nije dol spunalo? Nije. Nisam. Joj, brate moj, ja ne mogu da vjerujem. Dobro, ne veze ljudi, idemo gore. Znači, nadam se, sad mi treba iskreno nekih drugih stvari. Nisam trebao zajedno govoriti, realno rano sam bacio. Znači, ubio ga 100%. 100% ga ubio, ma 100% te ubio, brat. Ovo nećemo postati, jer onda bi... Ajde, evo mu ovo. Žabu mi čovjek. Impe, ja sam elytru dobio! Pa nema elytra i govedo! Alo ba, brat, ti ti iskoristio elytru. Kad sam koristio, bo? Kad sam? Ti si koristio jednom. Nemoj prvi, nisam. Yes, yes. Nisam. Buraz, ti su tu, a ja nemam blokova više. Ja sam međe. Bedrock! Ja sam međe, oflate, brate, oflate, znaš kako sam te mogu uzeti. Buraz. To je to. To je to, Buraz, gotov si. Jel se tu uhvatio za vodu, molim te? Jel? Lažiš da se uhvatio za vodu. Ne, ti smo uru, pogin, brat. A brat, imao sam elytru, nisam uključio elytru, ja majmun. Evo ti vodi, ali mislim da te ne možeš spavati, ovo ćemo ga sad ljudi moji trzati. Kako sam ja tebe zapravo dobio, brat? Eto ti vodi, evo, daš ti priliku malo da se izvučeš i sad ću ju uzeti. Buraz, imam vodu, imam svoju vodu, alo. Kako svoju vodu? Onu vod malo prije. Pa nismo, alo, kako si došao do nje? Ej, budu kali, pa imam elytru, druže. Jo, ljudi moji, čekaj. Pa ti si, majmun. Mogu da i, MLG, ajmo kakav. Dobro, ovaj sam uspio, da li ću uspjeti ovaj veliki, ne vrijedi riskovat ljudi moji. Sam mogu poginit, jel tu sti, jel kako ćeš sad, jel? Šta kako ćeš sad? Da vidimo, ajde. Pa srušim blokić, to je to. Dobro si, daj molim te nešto igrice, dobro. Molim te nešto, dobro mi daj. Joj ljudi moji, već je zanimljivo, a izvukao se, bora, ja sam tebe zapravo ispacio. Ja sam budala, ja sam mogu odmah. Ma ti si budala svakako, pa ali nisi znao. Ja ganju vodu. Nisi znao. U armora, brate. Kakvog armora? Vidi, on dobija i armore neki. Dobro je ljudi što sam ovo odradio, iskreno opet imam high ground. Znači, on je vama previše bio izgubio pažnje, mislio je da sam iznad. A ja sam to iskoristio, razumijete. E, dobro, ovo je super.
Ovo je super. Vid mene budali. Ja mislim da dobio shield, ja dobio vrata. U emeraldi. Gdje onaj brat? Gdje onaj brat da se mijenjamo? Šta se mijenjamo? Impe nema to. Šta ima? Halo. Buras, kako je taj spun ovo majmun tu? Aj, nema ništa posebno. Ovo tu. Da vidimo, znači sve što mi ne treba, ljudi moji, moramo da bacimo. Nema ništa posebno. Evo ovo ćemo da bacimo. Nema veze, ajde. Ode dole, super. Joj, sad kad bi dobio opet, ljudi moji, onaj TNT, to bi mi nenormalno. Šta ja sada radim, kako da se popnem gore? Ne znam, brate. Kad bi dobio raketu je jedno bilo već. Kako ba raketu, Impe, ti letiš, brad, ljudi, on čituje. Ja letra nisam nikad koristio. Ja sam stavio na leđa, ali nisam ih koristio. Ja šta si nego? Nisam. Nisam. Jesi. Ne veze, brad. Jaj, komandni blok, ništa tu. I ja, realno, džabat, komandni blok, kad ne možeš ga postavljati, vidi menedže, ja postavio. Znači, ljudi moji, sad moramo nešto skontat. Moram dobro taktiku da skontam. Samo ti skontaj, Boraz. Ja moram sad, ne znam ni ja šta moram. Moram, ljudi moji, čekat, znači, neke možda malo bolje blokove. Znači, neke bolje blokove. Naprimjer, kad bi Bow dobio. Ajde ti, krenit ka gore. Ajde, ajde. Krenit se, penja, molim. Šta je? Krenit se, ozbiljno, penja. Čekaš, a? Ne čekam, šta čuvaš? Ne čekam, ovo ćemo, ljudi moji, ovako. Realno, ovo moglo da dosta znači. ISKR, znači ovo možda neće očekivati. Moramo bacit ove neke stvarčice. Jer ako bi on krenuo sad tu, razumijete, ovdje, op, i gotovo. Dobro, ali vidjet ćemo. Ja, sam ti maštaj, samo maštaj, mašta radi, svašta. Normalno, druže, normalno. Pazi, sam da te napomenim, ja imam high ground, ali ti imaš prednost, bez obzira. Što? Imaš bolji armor, imaš bolje stvari, ja bura što stvari tiče sam u totalnim problemima. Ali tani ba, Impe, ti onda bukvalno možeš se svaki put izvući Lightroom. Halo, brate, šta ću ja dobio takve stvari, šta da se radi? Ne vezi, ne vezi, ne vezi. Oborit ću ja tebe još 15 puta. Sam ti mene obaraj. Ništa se ne skiraj. Skoči dola ako hoćeš, ako misliš da možeš. A morat ću ja risko, šta skoči dola? Pa nemam buraz armora, skočio bi ja dola da se fajtam, nemam armora. Ozbiljno ti kaoš. Ajmo mi lagano gore. Znači ljudi, od ovog ovu ne, ništa, bukvalno. Ovo je šulker, dobro. Gdje se mišamo ovi blokovi s onima. Tu smo i tekako da smo tu. Dobro, tu si. Dobro. Da gledam. Samo gledam. Sad moram dobro da gledam. Joj, što mi ne da neki bow, brate mili. Samo gledaj. Što mi ne da neki bow. Joj, kad bi ja dobio bow. Joj, kad bi ja dobio bow, brate. Pa imam ja. Aha, dobro. Dobro. Evo mi gore, ode mi ovo. Dobro, sam ti to stavljaj. Sam polako, bura, sad je već napeto. Eto od creepera. Aha. Dobro. Samo lagano. Nemoš, ništa, to ne pije vode, bar. Ma to ne pije vode, bura. Zašto? Zato što ja već odo gore. I jo, brate, nemam više blokova, to je problem. Alo! Jo, a? Šta je? Jo, igrice, brate, mo. Op! Op! Gotov, vidi ovo. To, bože, ne. Ništa, tu ja, sam! Impe, ja ne mogu da vjerujem, ljudi. A buraz, pa opet se, ja ne. Pa mi možemo ovako da otro, nema problema. Ja. Nema problema, buraz, vidit ćeš kad ja dobijem elite. Vidit ćeš. Čućeš ti. Ovo nije realno. Ovo nije realno. Ljudi, ubio bi ga 100%, drugi put smo ga uborio. Jedna raketica, idemo. Lažiš, majke ti mili. Daj, bjesi ga. Šore, gledaj. Op, bom, kakav preokret. Dobro. Tri srca. Tri. Kad ne poginu, vrate mili. Ali nećemo više elytru, bacamo elytru. Bože. Dobro. Bacaš elytru, jel? Bacio sam elytru, brate. Ne. Bacio elytru, jel? Aha. Ne! Uf! Uf! Kaaak! Ja živ, ja spao. Može me full damage zeznut. Molim te. Ljudi, kako se ja izlačim sa ovako ne armorom? Ali ako ništa, imam hrane. Imam hrane, barem nešto. Imam ja. Jao, daj mi nešto dobro, ne da mi ništa dobro, brate. Doraj ti, govede. Šta se učuje? Ja pijem nešto. Šta to piješ, vola? Čućeš, pričat će se. Masla čovjek nešto. Pričat će se. Buraz, ja dosta više riskujem nego ti. Buraz, pa ja riskujem, vidiš da idem. Ne! To je to.
Gdje si, gdje si? Aha, tu si. Buraz. Dobro. Kupo mač. Ovo je tuci. Kupo mač impe. Dobro. Halo. Neka, neka. Ej. A? Buraz, nemoj to, ej, gdje da dogovorim. Impe, dva hova dobijem. Trval ti hova, gdje ćeš gore? Ne treba, ne treba, gore, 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 ajde, gore, ajde. A ovo, ljudi moji, dobro. Daj mi nešto, ne da mi ništa, dobro. Joj, Buraz, ti spotan trik, brate, ti pogledaj mog armora, pogledaj svog armora. Šta ću ti ja, pa, halo? Pa šta ću ti ja, brate, ja dobio ovo, šta da se radi? Pa, ne govorim ti ja zbog tog što ti dobio. Evo ti, Uraz, dobio sam Diamond chestplate viška, evo ti. Ajde. Ja ti bacis, budala. O, budali. Ali, Buraz, nema ništa, ej. Impe, nema ništa, s tim da te udaram, Buraz. S tim... Šta si to dobio? Šta si to, Bovu dobio? Jeci, eto goveda. Bo, bo. Eto goveda, ljudi, ja nemam sjekeri, on bow dobio. Nemam strijela. Ja imam dvije, de bac men da te sam vrati. De vrati ti strijele imbe. Aj, neka neka. Buraz. Neka neka. Ja ljudi moji ne mogu da vjerim, ovo ćemo opušteno, ovako. Opušteno, čekamo novu strijelu. Sad ću ti čuti. Jo, ja ti dadu chestplate, majmun. Ne, ne, hvala ti, hvala, ali nemam armor, nemam te štim udarat, brate, džaba men, iskren. A imam i ja Diamond Sword. Pa, ja. Samo to, ja. Nema šta. Samo to i čima ja. A šta radiš dole? Pa šta da radim, džeću? Ja tebe da napam, šta ti radiš gore, ja tebe pitam. Ja ne znam šta ti radiš tu, ali... Šta ti radiš tu, evo ja tebe pitam. Ja. Ljudi moji, ovo je katastrofa. Čekam. Šta čekaš, bol? Čekam, da dođeš mi gore, a? E, evo to ušo, ne. Na? Ou, Buraz, ovo znam stvarno da me udarilo. Ouuu, blok irona. A ja neš ti da op ništa. Ništa on ne iz opšto ne treba. Još... Šta ćemo napraviti od irona, a? Još, ljudi moji... Šta je pametno? Još, ljudi moji... Molim! Otkud ti bow? Kaka bow, brate? Vidi ovo šta ja dobijem, vidi ovo šta ja... Ne imam bow. Vidi ovo pe šta sam ja dobio i gledaj štim se ja moram penjaka tebe. Ne znam, ne zanima me. Pa šta te ne zanim? To. Oh, wire, armora, druže, kakav sam. U, ljudi moji, ne smijem riskovat. Ne smijem riskovat, braćo. Armor dobio, ja ne mogu da vjerujem. Kakav si dobio armor? Oj, braćo moja. Vidi ovo igrice. Ona, impe! Molim. Šta radiš, Buraz? Šta, evo gledam, da li ću dobiti nešto dobro? To gledaš. Aha. Brate moj, ja sam u problemima, pa pogledajte kod sebe armor. Oj, Diamond Helmet, to! Lažiš. Vidi, ja tebe bacam armor da bi smakljali. Al dobra, imam ovo, tak da. A imaš armor, ja. Pa isto, imao sam. Nije iron, nego ona od kurnjače, ono čud. Joj, impeo i mene istromiraš je, bro. Daj, molim te nešto. Šta je bilo? Ma daj mi nešto, tražim od igrice da mi da nešto. A šta će ti dat? Trebam nešto za borbi, Buraz, nemam ništa za borbi. No, ali ja ne mogu tebi sić sad, ja bi tebe rado napu. Imam dobar armor, to je dobra stvar. Maš ti prejak armor. To je pre brutalna stvar. Ja bi se volio popit, ali ne znam kako. U stvari. Dobro. Gdje si ti? A šuti, Buraz, evo penjim se. Tačka, ti nićeš, a meni moram ja prati tebi, nema drugi. Jel moguće ovo, Buraz? Dobro, sad te vidim. Aj, pa i ti si dobio bom! Pa dobio mi još malo prije. Brade, jedan! Vidi ovo! Laži strijela! Halo, gas se vodo. Impe, neće voda da se ugasi. Vidi, pa normalno kad sam stier stavi. Joj, Jesse. Kako se situacija zamijeni, drastično. Kako se mijenja situacija. Kako se, jel moguće da si ti dobio strijelu u momentu kad smo se mi fajtali? Zamisli to. A daj, bježi, ba nemoj zamisli. To ono spektrali. Buraz, ja dobio ono slovnes, ali bukvalno sam to fullo, brat. Nisam te očekivao da ćeš tako brzo odnosno. Neka.
Gdje si ti? Ej, buraz, gdje sam ja? Ja sam u visinama. Ej, gdje sam ja? Gdje si ti? Pošto je najjače, ja stvarno ne znam gdje si ti. Jo, ti kopaš ispod, jel? Mhm, enat, enat. Evo me, evo me. Dobro je, dobro je, dobro je. Tu je strijela, tu je strijela, moram uzet. Im pa evo te ovo. To je to, to je to, to je to. Eh, imam strijelu. A, ovo što sam stavio strijelu. Pa ovo što si ti pucu. Vidj, laže igrača buraz, 100%. Ona, ta strijela je meni proletla neće. Ne laže, ne laže. Au, moram te nekako obort. Buraz, ja sam dobio, ako ništa. Šta si dobio? Dobro, idemo. Idemo ljudi, pun gaz. Šta si dobio? Joj, daj mi, daj mi. Nemoj to dirat. Ne diraj to. Ne diraj to. Ostavi to. Zeznuto će bit, vrat. Šta će vam bit zeznuto? Joj, nemam ni vode, ni ništa. Vidiš ti koliko laže igrica, buraz. Alo, ovo nije moguće, brat. A daj, nemoj laga da ovo nije bio hit. Hvala, ovo nije bio hit, majke. Hvala, hvala. Ajde, bježi, ma igrica, truluj. Aj ti, buraz, ja tebe moram napadat, nije te sramota. Svako malo armor. Svako malo armor. Kako da tebe napadem? Sad ću ja tebe napast, eto men. Gdječ. Ne išnić. Oooo. Ne. Impe. Molim. Ti još mene upu, gotovo. Što je ovo, kako si ti to strijelo bi? A? Ne znam. Šut, dobre. Dobre, dobro, nemam više, to je problem. Dobro. Joj ti izgore, to ne valja. Ne! Opa! Ja sam majmun, ja sam pade, brate moj. Ja sam, pa, sam pade. Sam, sam, pao, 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 pao. Ali voda ima bura, sam. Bura, sam pao, džaba, šut, ništa mi ne govor, ništa ljud, to je to, dobar fight, iskreno. Ej, znaš kak sam te oflu. Pa je brutalan. Sekunda da te udari. A mogu dole, što a što mogu, otvori inventory, ma ne vezi. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa, bilo je prebrutalno, na kraju sam sam sebe roknuo. Ali ne, šta, tako o, je, kako je. Tako, znači, halo, marš majmune, jedan, bježi, nije te sramota, vidi kakvim sam te armorom napadu. Halo, ništa, poći tipit u kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo. Boy.